Ponovo smo u Beogradskom studiju nakon sportskog pregleda i nastavljamo sa druženjem. Naša naredna tema je to što prenos nepokretnosti više se neće obavljati u Republičkom geodetskom zavodu. Naime, Vlada Republike Srbije usvojila je uredbu o uslovima izdavanja izvoda iz lista nepokretnosti i lista voda iz geodetskog katastarskog informacionog sistema od strane javnih beležnika i geodetskih organizacija. U narednim minutima će nam to sve nekako više pojasniti Marina Kanjo, koja dolazi ispred Republičkog geodetskog zavoda. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje se. Pa evo, ovo je svakako vest za građane. Dakle, prenos nepokretnosti više se neće obavljati u Republičkom geodetskom zavodu. To je sve doneseno, tako da kažemo, uredbom od pre dva dana. Šta donosi ta uredba novo i koje će biti sada novine u poslovanju Republičkog geodetskog zavoda? Ono što ova uredba donosi jeste da građani više neće morati da odlaze u službe za katastar nepokretnosti i da pribavljaju izvod iz lista nepokretnosti, već će to moći da rade putem profesionalnih korisnika i javnih beležnika. Na taj način što će otići kod javnog beležnika i on će putem servisne magistrala i na osnovu veze sa našim katastarskog informacijnim sistemom pribaviti izvod iz lista nepokretnosti po službenoj dužnosti. Sad možda i suvišno da pitam, ali prosto, eto, da kažemo zašto je uredba važna za građane. Dakle, skraćuje njihovo vreme. Čuli smo šta će se promeniti u vašem poslu, ali evo za građane, dakle, to je jako bitno. Jeste, jako bitno je da građani više neće gubiti vreme i odlaziti u službe za katastar nepokretnosti, već će umesto njih javni beležnici obavljati taj posao i pribavljati izvode iz lista nepokretnosti. Sada, postojali su nesuglasice u pogledu korišćenja digitalnog lista nepokretnosti. Na koji način se sada, da kažemo, realizuje proces kupoprodaje nepokretnosti? Pa cilj svih reformi koje se sprovode u vezi sa prometom nepokretnosti jeste da građani koji imaju sve poslove koji se odnose na kupovinu i prodaju nepokretnosti treba da obavljaju na jedno mesto, odnosno u kancelariji javnog beležnika. Sad, da pojasnimo nekako šta sve to znači za građane, dakle, koji su benefiti, svi, generalno, kada pogledamo i nekako unazad, benefiti svih tih, da kažemo, mera koje donosi i vlada i tako dalje, sprovode preduzeća gradske i tako dalje, zavodi, evo, u ovom slučaju Republički geodetski zavod, dakle, sve nekako težnije su sve ka jednom, dakle, da se većina stvari digitalizuje, da se smanji, da kažemo, vreme koje trošimo na šalterima i tako dalje. Koliko je to sve značajno? To iz vašeg ugla, iz vas zaposlene i za građane? Jako je značajno iz razloga što će sada javni beležnici putem servisne magistrale, koja je povezana sa našim centralnim katastarskim informacijnim sistemom, moći da pribave izvod iz lista nepokretnosti. Građani će sve svoje poslove moći da obavljaju na jednom mestu. E sad, šta je sa ostalim dokumentima koje se dobijaju u katastru? Mislite na jeste uverenja i tako, tako dalje. Tako je. Uverenja će javni beležnici takođe moći da pribavljaju službenim putem preko servisne magistrale, znači uverenja o nerešenim zahtevima kao i o teretima i zabeležbama. S tim što će morati naravno da naglase iz kojih razloga im je navedeno uverenje potrebno. Dobro, što se tiče još nekih novina u radu Republičkog geodetskog zavoda i onoga što je bitno za građane, da li imamo još nešto da kažemo u tom smislu ili su ovo za sad novine? Pa za sada su novine i ovo da se u službama za katastar nepokretnosti primenjuje i funkcionalnost e-zakazivanja. Tako da će građani putem sajta Republičkog geodetskog zavoda, putem aplikacije e-zakazivanja moći da zakažu svoje termine za sve poslove koje imaju da obave u službama za katastar nepokretnosti, tako da će se smanjiti, odnosno već su se smanjili redovi i gužve u šalter sali i moći će po svom terminu da obave sve poslove koji su im potrebni u zakazanom terminu. Koliko vama zaposlenima znači možda to novo vreme koje dobijete, dakle koje ne trošite možda na rad, dodatni rad možda na šalteru i tako dalje? Pa znači puno i u ostalom sada su, u toku je epidemija, kao što znate, koronavirusa, tako da je ovo jako značajno da se ne prave gužve, da građani mogu da obave svoj posao brzo i efikasno i da završe sve u rekordno brzom roku. E sad, hajde da pitam i ono što je svakako aktivno, to jesu mere tokom
vanrednog stanja, ali uopšte sada dok još uvek traje pandemija COVID-19, dakle, svuda se primenjuju mere. Evo, čuli smo danas i krizni štab koji za Beograd je za sutra najavio, da kažemo, primenu novih mera, dakle, obaveza nošenja maski. Kakva je situacija u Republičkom geodetskom zavodu? U Republičkom geodetskom zavodu svi šalterski službenici koji uslužuju građane nose zaštitne maske. Takođe su obezbeđena i zaštitna stakla kao mere predostrožnosti. Što se tiče samog rada i načina rada tokom vanrednog stanja, ali evo i sada, dakle, kako ste radili u tom periodu, dakle, kako izgleda vaš rad? Pa eto, kažem vam, stranke su na osnovu aplikacije zakazivanja zakazivali svoje termine i bilo ispoštovano vreme kada su trebali da dođu na red. Dakle, u vremenskom roku možda od 10 minuta su obavljali sve svoje poslove koje su imali u službama za katastar nepokretnosti.